Usled obilnih padavina u delovima Evrope, stručnjaci upozoravaju na istorijski vodostaj Dunava, zbog čega se Budimpešta priprema za najveću poplavu decenije. Za tri dana nivo Dunava kod Starih Banovaca porastao je za oko 80 centimetara. Kakva je trenutna situacija u Srbiji i da li ima razloga za brigu? Sve ovo što dolazi recimo na Bezdanu kao dolazak, je kod nas dođe recimo upola kada nema Save. Međutim, kada dolazi Sava, onda to negde može čak šta i da dođe sve. Tako da, moje neka predviđanja je da će doći jedno 2-2,5 metra vode kod nas u Vis, ali imamo mesta da primimo tu svu vodu. Sad na kraju požuje volja, nikad ne znamo da će ući, neće ući, kako će biti. U nezapamćenim poplavama izazvanim ciklonom Boris stradalo je i nestalo na desetine ljudi, a bujice i dalje nose sve pred sobom. Gradovi u Poljskoj, Austriji, Rumuniji i Češkoj su pod vodom, a evakuisano je na hiljade ljudi. Sve što smo mi videli, one scene poplava i svega toga, je zapravo iz predela gde Dunav je bujična, ne Dunav, nego generalno gde su bujične reke sada. To što mi zamišljamo da je Beč veliki grad, pa je Dunav je u Beču upola ili u trećinu manje nego kod nas, tako da ima totalno drugačije oscilacije su tamo nego ovde kod nas. Kod nas ima i Rita preko, ne ovde kod nas, nego u celom toku u Srbiji. Što sa hrvatske strane, što kod nas. Što se tiče Dunava i uticaja na ostale reke, očekuje se pik između 24. i 26. septembra, procena je javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode. Nešto se menja. Sada menja se utoliko što su to kratkotrajne velike vode, nisu to više one vode koje su bile ranije. Sad, kako će to se održavati u narednih par godina, vidjet ćemo, a kažem, 2010. godina je bila s proleća voda da nam je ušla gore u lokal, tako da i poplavila i skoro izašla i do mosta ovde, onaj stari most koji je bio, koga sada više nema, ali umeđu vremenu urađeno i regulacija, tako da mislim da su Banovci sada zaštićeni. Ja sam ovde direktno ugrožen, tako da znam, to mi je jedna od bitnih stvari koje pratim svaki dan je vodostaj, tako da... Ja bi se sekirao, a sad ne sekiram se puno. Sreća je što su korita reka zbog dugotrajne suše skoro presušila ili su sa smanjenim vodostajem, te zato ima prostora za nadolazeći talas u Srbiji. Nadležni očekuju da ne bi trebalo da bude pređena granica vanredne odbrane od poplava.